Pozdrav svima! Dobrodošli u ultimativnu epizodu. Šalim se, ovo nije nikakva ultimativna epizoda, ovo je samo obični Happy Wheels. Mislim da je četvrta epizoda Happy Wheelsa, nije bitno. Uglavnom stavit ćemo naše ultimativne naočale, pa da krenemo. Okej. Prvi level tu, čekaj, moram skinuti ove naočale, ne vidim ništa. Okej, zove se Steal the Jewelry. I valjda moramo... Šta moramo? Pa... Okej, pokušat ćemo, piše da je hard, tako da... Ne znam baš... To! Uspjeli smo! I sljedeći level tamo! Okej. Aj, pokušat ćemo ponovno da preživimo. Usporedni snimak. Sljedeći level Kitten Canyon. Šta? What? Shoot. What? Šta je ovo? Okej. Ja sam škaka nešto, šta? Šta se dešava? Šta je ovo, brate? I na kraju pogledam. I sljedeći level Freeze Rope. What the fuck? Šta je ovo? Kontam. Da, cool je. Sljedeći level. Idemo. Okej. Ovo je cool kao. Ubijem ih. Oh my god. Okay. Wow. Wait, okay, idemo dalje. Ne, vraćaj se nazad, promašali smo ovo. Ne. Šta? Ja radim to. Ne, pogledali smo mi. Sljedeći level, learn how to fly, nauči kako letjeti. Wow, ovo je tako cool. Wow, kako, ovo je sigurno, znam sigurno kako smo ovo napravili, ajde više. Wow, what the, okej, živi smo. To, ne, sad, bilo to za ovu epizodu Happy Wheelsa, a mi se vidimo u drugoj.